Dobro. Dakle, ovo je ono što ste vi dobili, odnosno videli ste da se to nalazi u okviru programa. A sada ću vam reći gde se nalazi mesto Tower Hamlets. Ne znam da li neko gleda seriju EastEnders, ali evo ovde je to mesto, Tower Hamlets. Ova strelica pokazuje ka ovom mestu, Canary Wharf. Ne znam da li znate za to, ali to su najskuplje zapravo poslovni prostori u čitavoj Evropi. I Tower Hamlets je treća najmanje razvijena zapravo oblast i tu je veliko siromaštvo, ekstremno siromaštvo praktično i ja ću da pokušam da objasnim kako pokušavamo da izađemo u susret svakom pojedinačnom detetu u toj oblasti i nakon jučerašnje diskusije pričali smo o tome šta su to za vas prioriteti. A to je da imate resurse za posebne potrebe u obrazovanju. Ne znam ko je bio od vas prisutan, ali dosta su ljudi bili zabrinuti zbog toga što nema dovoljno resursa i ljudi su morali sopstvene resurse da organizuju i da stvaraju, ali neki su uspevali lako da ih nađu. Ja sam zapravo napravio jednu prezentaciju koja se tiče onih resursa za koje ja znam, a koji se nalaze online i oni su neutralni u pogledu jezika. Ima nekih tekstova na engleskom jeziku, ali uglavnom je to nešto što možete da koristite sa vašim decom, odnosno vašim učenicima. Možda budemo naišli na neke tehničke probleme. Ja sam testirala sve ove sajtove, ali možda zbog nekih restrikcija neću moći da otvorimo baš sve sada. Pokušat ću da ih grupišem. Također sam napravio Word dokument sa ovim svim adresama. Možda će vam biti jednostavnije da ovo gledate tako nego u obliku PowerPoint prezentacije, ali pokušat ću zapravo da prođem kroz sve ovo i da vam pokažem šta se tu nalazi. Ova prva adresa, da vidimo. Dakle, ovaj prvi sajt, ukoliko budemo uspeli smo, on je čisto pokazuje uzrok i posledice, ali ne vidimo ga, je to praktično ovde ako dodirnete dobijate različite efekte, različite boje, različite zvukove, ali možda nećemo uspeti to sada da vidimo. On je na vrhu liste, kad budete videli tu listu i slobodno ga pustite na vašem kompjuteru. Probat ću ovaj sledeći, on je vrlo jednostavan sajt. Koji ćemo možda uspjeti da vidimo, možda i nećemo da vidimo. Ovde piše da je blokirana aplikacija. Neke od ovih stvari ipak funkcioniše ovde, ne brinite. Ono što vidite, možda, jeste tamna pozadina i ovde kada pređete prstom pojavi se kao neki vatromet, ne znam da li ste to ranije već videli. Ono što mi ovde tražimo jeste da deca budu uključena u tehnologiju, tako da imaju neki razlog zapravo da nešto urade. Kada malo steknu neko samopouzdanje i veštinu u korišćenju tehnologije, onda možete da pređete na ovo. Ovo je jedna jednostavna igrica sa balonima. Ja sam je danas popodne već igrao. Vidjet ćete da ovde ima određenog jezika, ali korišćenje svega ovoga je vrlo intuitivno. Nisam siguran, ali jedan od problema je što imamo ovakve slike s desne strane, ne znamo koliko je to baš odgovarajuće za našu decu, tako da moramo da budemo oprezni i možda prethodno da sami isprobamo. Ali ovo je jednostavna igra gde bušite balone, tako da ja ovde treba ovu strelicu da bacim i očigledno ono što ja radim mišem jeste učim kako da pomeram miš, kako bi se kursor pomerao i pokušavam da probušim balone. Dakle, nastavit ćemo sa daljom izgradnjom veština uz pomoć ICT. Ne znam da li znate za ovaj sajt. Neki od vas imaju decu u školama koji koriste ove switchere
Ovo je zapravo za progresivni razvoj takozvanih switch veština. Vidjet ćete zapravo o čemu se radi. Ako počnem sa ovim šemama, bracima, vidite da praktično ovde nema prvo interakcija, onda pritisnete jednom, onda dete treba nešto da uradi da bi se nešto desilo, pa onda 3 puta ili 5 puta da pritisne i tako dalje. Tako da šta ćemo mi ovde zapravo da uradimo? Prvo treba da odaberemo koje ćemo boje koristiti. Meni se dopada zelena boja i recimo roze. Ne, hoću malo bolju zelenu. Dobro. Sada nema ništa, dete mora nešto da uradi, znači mora da pritisne nešto kako bi se nešto desilo. I onda kad to ponovo urade i ponovo dobiju nagradu. I opet nema ništa na monitoru, dete gleda i razmišlja, pruži ruku, još jednom pritisne i postepeno nauči kako oni zapravo utiču na to što se ispred njih na monitoru dešava. Takođe, možete da imate i senzorne neke ekspresije. Vidjet ćete ovde na monitoru, uprkos činjenici da imamo i muziku i negdje da se kaže šta treba da uradite, mi dolazimo do kuće i ovde nam se pokazuju različite oblasti koje možemo da posetimo. Ja ću da uđem ovde kao gost. Ja zapravo znam gde ću da idem, ali ću samo da pokažem koje su opcije. Možete idete u stepenice, u kuhinju, možemo da ići ćemo zapravo ovde u ostavu. I ne znam koliko vi koristite zapravo ove senzorne sobe. Daću neku temu. Mogu da odaberem neku muziku. Dobro. Možete beskrajno da istražujete. I sad bi trebalo da se vratim opet u hodnik. Izvinjavam se, ovo bi trebalo da me vrati nazad, ali da li je to nešto što smatrate da biste mogli da koristite sa vašim učenicima? 1 ili 2 su potvrdila da dobro. Takođe smo naišli na ovo. Ovo se tiče zvuka. I praktično ćemo da dobijemo neke pozadinske zvukove koje možemo da prilagođavamo. Kad radite sa učenicima, to može da pomogne da se napravi jedna atmosfera, možemo da im pričamo o tome gde se možda nalazimo u tom trenutku, odnosno na što nam ukazuju zvukovi, možda nam to pomoći da se opustimo ili da se bavimo nekim kreativnim pisanjem možda, ili možda nam pomogne kada pričamo neku priču. Ali će da napravi određenu atmosferu i dozvolit će nam da prilagodimo zvukove kako bismo ih promenili i vidjeli šta još možemo da učinimo. Evo za koji trenutak. Ako počnem sa ovim, stavit ću kursor preko ovoga. Dobro. Trebalo bi da čujemo neki zvuk. Dobro, evo čujemo. Sad ćemo da dodamo još malo vetra. Dobro.
Ali, na sreću, za nas sunce izlazi. Ovaj zvuk ide sad onako u daljinu, a mi sad možemo da idemo na naš piknik. Ima još jedna stvar koju nisam stavio na listu. Kako sam razumela, vi više koristite Android nego Apple. Ovo može kao Apple aplikacija da se stavi, ali imamo asoftmurmur.com što radi istu stvar samo za Android zapravo. Evo još par jednostavnih sajtova. Možemo da to zovemo crtanjem ili veštinama za korišćenje miša, ali možemo da koristimo to kako bi skrenuli pažnju deci, kako bi ih doveli na neko mirnije mesto, da tako kažemo. Tako da ono što ćete da vidite sada jeste tamna pozadina i ideja je da kad počnem kursorom da idem preko te pozadine, ja crtam kao da povlačim niti svile. Možemo malo da eksperimentišemo sa time, ovo je jako lepo. Da li možda mislite da možete to da koristite, niste baš sigurni, dobro. Ovo je vrlo umirujuće. Ovo je nešto slično, slična ideja, ali možda se malo više istražuje. Možda ima više onoga, a šta ako? Šta ako ja kursor pomerim, ovo me prati. Ako ga stavim na dole, oni počinju da crtaju. Ako odaberem neki drugi alat, kursor će drugačije da reaguje i drugačije će i da crta. Tako da dobijam vrlo dobar vizualni odgovor, dobijam neku vrstu umetničkog dela i to mi takođe dozvoljava da razmišljam, istražujem. Ovo je vrlo onako direktan, tako da neću mnogo da pričam o tome. Ima puno teksta na ovoj stranici, ali generalno se radi o bojanju. Uzet ćemo jednu kategoriju. Možemo da radimo, na primjer, nešto o životinjama. Odaberemo životinju. I ono što bi trebalo da se desi jeste da ja odaberem sliku koju želim da obojim. Evo ga. I onda mogu da obojim to tako što ću da kliknem na boju. Možemo da pričamo o tome koje boje koristimo, koje nijanse i tako dalje. Evo, ovo je jedan interesantan sajt. Ne znam da li to ima i na sajtu British Councila, ali oni imaju razne resurse. Ne morate ovo da koristite baš za učenje engleskog, možete da imate različite aktivnosti, da sečete maske i tako dalje, ali ovde je naglasak na online stvarima i tehnologiji, tako da bi ovde trebalo da napravimo jedan strip. Ovo je prva slika, ovde vidite koja će biti pozadina, možemo da stavimo zavese i tako nešto slično. Ja mogu u okviru toga da se pomeram, vidite ovde dršku, možete da povećate ili smanjite, onda ću da uvedem jedan lik. Onda ću da dodam tekst u okviru balončića. Da s kojim slučajem koristim ćirilicu, pitanje da li bi možda dobio i ćirilicu u okviru ovoga, ali možemo da ostavimo i prazno, možemo da stavimo par nekih likova i da pričamo o tome šta oni kažu, ne moramo da uključimo tekst odmah i onda nastavljamo i tako dalje. Ovdje ima puno nekih matematičkih igrica, ali još jednom nema mnogo jezika koji se koristi. Vrlo je intuitivna ova igrica i ovo je na malo višem nivou, ali je vrlo jedan koristan resurs. I na kraju krajeva možete da prepustite deci da se igraju sa tim.
Evo da probamo ovu. Mislim da je vrlo intuitivno kako da uđete ovde, da li ćemo da igramo ili ćemo da prestanemo. Gorila ima neke banane koje želi da podeli sa svojim prijateljem koji je ovde preko puta i moramo da odlučimo pod kojim uglom i sa kojom snagom će morati da to baci. To je jedna stvar koja može da zainteresuje decu, da ih uključi i ima puno rešavanja problema. Ja mislim da ovo treba u ovom pravcu da bacimo i da dosta jako treba da zamahnemo i možda sam preterao. Dobro, dakle on će sada da baci. Dobro. Drugi put. Ovo je jedan vrlo dobar sajt koji ima puno resursa za nastavnike. Dakle, nije online, već možete da preuzmete sa sajta. Jedan sam već skinuo, možda to i vidite, ali to je jedna mašina koja je zelene, plave i crvene boje. To je dobro za mešanje svetla. Tako da, ako kliknem na ove boje, pokazat će mi šta treba da koristim kako bi napravio određene boje. Vrlo je zgodno i kao što možete da vidite, vrlo je korisno na bilo kom jeziku. A ovde imamo stvari koje možete isto da skinete. Ja sam recimo gledao ovo što ima veze sa prirodnim naukama. Videli ste RGB svetla. I ovde ima puno stvari koje možete da odštampate. Dakle, različite brojke, pomagala za pisanje slova i tako dalje. Možda će vam i ovo biti korisno. Ovo je velika lista svih aplikacija koje vam mogu pomoći u podučavanju. Ne garantujem da je nešto od ovoga dobro, ali ako želite da potražite nešto, da vidite šta vaše deca mogu da koriste, ovo bi bila dobra polazna tačka. Dobro, da vidimo odakle ćemo da krenemo sada. Možemo da idemo na umetnost. Ovo je iPad i ovo je za iPad. Ovo je za Android, pa recimo nešto ovako. Možemo ovo da koristimo na našim uređajima koji koriste Android. Ne znam da li znate za ovo. Znate li šta je ovo? Ovo je jedna igra rečima. Uzmete jedan tekst, jedan deo teksta zapravo. I ubacite ovde u wordle.net, se zove sajt, i on će da pretvori taj tekst u neki grafički prikaz. I one reči koje se najviše koriste će da budu prikazane kao najveće reči, tako da ovo je reč koja se najviše koristi, ali nešto što se samo malo koristi će da bude ispisano malim fontom. Tako da možete da vidite, ovo je na ćirilici. Da li znate šta je ovo? Evo ima i na engleskom, na latinici. Ja mislim da je to jedna narodna pesma, ali tako? Možete da vidite kako možete određeni deo teksta, dakle nešto što deca znaju, upotrebite i da pričate sa njima kako se jezik koristi na drugačiji način. Dakle, za razliku od onoga kako inače pristupate tome, ali znate možda šta je ovo? Ključne reči su deca, kompjuteri, igre, posebne potrebe, engleski jezik, obrazovanje. Jel vam pada nešto na pamet? Ovo je iz jednog članka iz magazina Special World, odnosno Posebni svet. Juče smo baš pričali o tome, to je Sanja Denić napisala u vezi sa problemima u jeziku. Ali vidite da je naglasak članka
zapravo prikazano ovde grafički kroz način na koji su reči aranžirane na ovome. Sad ću da prođem kroz opcije za nastavnike, učitelje, koje su dostupne na različitim jezicima. Ajde da vidimo šta se sad ovde dešava u stvari. Možda dobijemo i ćiriličnu verziju. Ako se opet vratim na kreativne alatke, sad ću to da pokušam. Dobro, nema veze. Ovo je koncept koji stoji iza svega ovoga. Ima dosta, to želim da vam kažem, alatke koje vam i nisu potrebne, jer se tiču pismenosti na engleskom jeziku, osim ako predajete engleski, ali ove kreativne alatke su veoma lake za upotrebu i rezultati su dobri njihove upotrebe. Ohrabrujem vas da odete na ovaj website, da prosto dobijete taj mesečni probni period od njih i nakon toga da dalje sa njima razgovarate, da vidite prosto s njima da li je moguće neke stvari na srpskom dobiti koje će biti veoma korisne za decu u školama. I poslednja stvar, želim da vam kažem, da se zahvalim što ste nas pozvali. Vi ste veoma posvećeni svom poslu, veoma koncentrisani, fokusirani, to je očigledno. I iz razgovora koje sam imao sa vama i iz celog ove radionice, vidi se da imate dosta izazova u svom poslu, ali na pravi način te izazove i pokrivate i s njima se nosite. Dobro, dosta ima stvari na koje ne možete da utičete, ali želim još jednom da kažem da bi trebalo da se ujedinite, da zajednički radite, da razmenjujete znanje i iskustvo, da vidite kakva je stvar sa resursima, raspoloživošću resursa. Treba da delite resurse, da kreirate neku vrstu foruma, ali ima dosta ljudi koji žele da podele sa drugima ono što su uradili, što su proizveli. Hvala vam još jednom.